Ne može, pandemija ne može pomeriti početak školske godine, jer mi sada u Srbiji nemamo situaciju koja bi zahtevala zatvaranje bilo u ovom trenutku bilo koje škole. Mi smo naravno pripremljeni i da reagujemo kao deo Vlade Republike Srbije i deo, da kažem, javnih službi na sve situacije koje idu postale. Da budemo iskreno, da budem jasan. Naša je namera da delimo, da reagujemo u odnosu na stanje koje bude na terenu, a ne da pravimo, da kažem, paniku. Mi smo spremni za svaku moguću situaciju, ali nije Ministarstvo prosvete neko ko će doneti odluku o zatvaranju škola. Pre svega, u odnosu na stanje koje bude postojalo, svoj sud o tome će davati epidemiolozi.